Vladimir Obradović je profesor Fakulteta organizacionih nauka. Nije dostojan da bude član Saveta za borbu protiv korupcije, odlučio je premijerkin kabinet i pre same procedure. A on zna šta su procedure i kod javnih izbora i kod javnih projekata u Srbiji. Šef katedre za interdisciplinarna istraživanja u menadžmentu Vladimir Obradović je u studiju. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Dobroveče, hvala što ste me zvali. I najpre prošle nedelje je na vašem mestu bio profesor Ognjen Radonjić, pa bih volila da vam postavim isto pitanje. Jeste li zaista očekivali da ćete bez problema biti izabrani u savjet? Jes. Dakle, zato što poziv je stigao prvenstveno zbog moje ekspertize u oblasti upravljanja projektima. Članovi savjeta su prepoznali da im taj deo nedostaje i zamolili su me da se ja toga prihvatim. Ja se nisam toga baš rado prihvatio, zato što sam znao da je uloga nezahvalna. Kako god radio u tom savetu, nekom neće valjati ili će opozicione strukture biti nezadovoljne smatrajući da savet ne radi dovoljno oštro ili će vlada smatrati da je savet suviše kritikuje. Bez obzira na to, imajući u vidu svoju ulogu u društvu kao profesora univerziteta, Beogradskog univerziteta, smatrao sam da ipak treba da uđem u taj savet i pokušam da doprinesem da vlada radi bolje i kvalitetnije. Tako da, imajući u vidu da nisam imao ranije neke javne političke stavove, nisam smatrao će biti problem. Hoću da vas pitam, da li znate šta vas je koštalo tog odabira? S obzirom da vi ne spadate u te profesore koji javno kritikuju vlast, što je negde ovde bilo zamereno kandidatima? Pa ja mislim da je taj odgovor bio, makako ja mislim da je on netačan, da je on bio iskren. Jer ja ne spadam u deo vladajuće koalicije, niti stranke vladajuće koalicije, niti sam njima u tom smislu blizak. Tako da ta bojazan koja je iskazana u tom odgovoru da ja možda neću imati mišljenje koje njima odgovara je iskrena. Pogotovo ako dodamo na to i bojazan da, pošto nisam član tih stranaka, na mene neće moći da se utiče ili neću biti dovoljno poslušan. Dakle, mislim da je odgovor iskren. Je vas iznenadilo to nepoštovanje procedure? Ognjena Radonjića jeste. On kaže, eto, na primjer, prvo ga je to iznenadilo. Da, da, to je zaista za mene bilo šokantno, možda najviše u celoj toj priči. Ja sam mogao da pretpostavim da ukoliko vlada nije zadovoljna predlogom saveta, da će prosto odbiti taj predlog, izglasati na vladi da se ne prihvata taj predlog i vratiti ga nazad savetu, što je po proceduri okej. A ne da administrativno u nekom trenutku bude vraćeno zato što je šef kabineta procenio da nismo dovoljno dobri zbog našeg mišljenja. Vi ste malo prepomenuli da ste kojim slučajem poziv je zapravo u savet došao zbog vaše ekspertize o javnim projektima. I mene sad zanima da li biste vi mogli da nam kažete koliko ima sad trenutno takvih projekata u Srbiji, koji je započet, koji je završen, koji je stigao do pola, je li to može negde da se vidi? Znate to? Prema mojim saznanjima ne može. Dakle, mislim da niko ne može da vam da odgovor na to pitanje, zato što je potpuno jedan vrtlog tih svih projekata u zemlji. Mi, stručna javnost koja se time bavi, to prati meni, je to profesionalno zanimljivo da pratim i nisam uopšte u stanju da sagledam koji projekti se najavljuju, koji počinju, koji su počeli, šta je završeno, kada je završeno, da li je projekat završen kad je presečena vrpca ili je to samo bio zgodan trenutak. Tako da mislim da nema odgovora na to pitanje. Znači, jesu li građani u zabludi kad veruju da bi oni to trebalo da znaju i da im to pripada? Čini se da Evropska unija u svom izveštaju konstatuje taj manjak procedura. Procedura čak donekle negde možda ima, ali je pitanje koliko se one poštuju. Takođe, ako pominjemo i izveštaj Evropske unije, ona navodi da te procedure moraju da se detaljnije razrade i unaprede i učine transparentnim. Ono što je posebno bitno, mora da se uključi šira javnost u donošenju odluka o tome koje ćemo mi zapravo projekte da realizujemo. Šta je nama najpreče u Srbiji u ovom trenutku? Dakle, nekako ja stičem utisak da je dosta to sve stihijski. Danas nam se učini da je nešto zanimljivo i da bi trebalo i mi krećemo u realizaciju toga. To naravno ni metodološko, ni po proceduri, ni po zakonima ove zemlje ne bi trebalo tako da se radi. Dobro, moram ovo da vas pitam. Kaže ovako. U jednom od projekata navodi se da je deonica puta se gradi na bazi jasnog plana i vizije predsednika Srbije i predsednika Turske. Autoput, Beograd-Sarajevo, Kuzmin, Sremska Rača, Bijeljina, 18 km, radovi u toku. Dakle, kad vi čujete da je to obrazloženje za sprovođenje nekog projekta, šta su prva pitanja koja biste vi postavili?
Ja bih prvo postavio pitanje da vidim neku studiju ili elaborat opravdanosti koji pokazuje da nam taj projekat treba. Dakle, prvo je pitanje da li nam taj projekat uopšte treba. Ako se pokaže da nam treba, ja iskreno verujem da nam treba, ali verujem, dakle ne znam, nemam nikakve podatke o tome, zato što nisu javno dostupni. Zatim treba da vidimo da li nam je taj projekat najpreči. Dakle, možda nam je preča neka škola ili neka bolnica ili nešto drugo, nego ta deonica koju ste pomenuli, Kuzmin i tako dalje. Ono što je za mene posebno iznenađujuće, ja znam za taj slučaj, vrlo je zanimljivo se kaže da se to radi na osnovu vizije predsjednika Erdogana i predsjednika Vučića. I za mene kao građanina, a naravno i kao čovjeka koji se bavi ovim, krajnje iznenađujuće da mi realizujemo projekte na osnovu vizije predsjednika Erdogana. A evo mi radimo jednu drugu stvar. Tomislav Momirović potpiše ugovor sa direktorom China Road komercijalne ugovore za odlaganje komunalno čvrstog otpada i taj projekat je predviđen planom Srbija 2025. A onda se ispostavi da transparentno straži uvid u plan Srbija 2025 i da on ne postoji. Tomislav Momirović je davao raznorazne izjave na tu temu. Dakle, on se u nekim svojim izjavama poziva na prioritete Republike, poziva se na taj plan. Prema mojim saznanjima, to su sve nepostojeći dokumenti. Dakle, da, zaista jedan takav projekat, pogotovo kad se država obaveže na investicije od 3,2 milijarde evra, to su nenormalno velike pare. Ne znam da li uopšte koji procenat građana može da sagleda koliko je to količina novca. Da kada se država obaveže na tako nešto, zaista mora da bude deo nekog strateškog plana, neke vizije Srbije, ali ne neke vizije kao ovde što je navedeno plan 2025 koji ne postoji, nego dakle nekog plana koji postoji, koji je u širim konsultacijama dogovoren i usaglašen, koji je vlada ili skupština usvojila, dakle u okviru svojih mandata, ali uz prethodne široke konsultacije sa građanima i drugim relevantnim stakeholderima. Sastaćemo za sekund da vidimo kako to izgleda na terenu kad predsjednik Srbije razgovara sa direktorom kineske firme. Završite vi ovo do 19. decembra. Neću ja da odustanem od toga. Sve rješenja postoje u Kini. Kina može... Nije to što... Pusti to, nismo odustali od cilja. Nego da vi nađete rješenje. U Kini su pametni ljudi, oni za sve imaju rješenje. Samo nađite to rješenje brzo. Odmah počinjem da razmišljam da li da brzo pravim ugovor za Požega Boljara. Sada me glava zabola tog ugovora. Kaže predsjednik, odmah počinjem da razmišljam da li da pravim ugovor ovaj sljedeći. Jesmo mi ovdje na terenu jednog privatnog dila, bez obzira da li je to reč o Kini ili je reč o nekoj drugoj zemlji? Ovdje o ovom konkretnom slučaju uopšte ne bi trebalo da razgovaraju predsjednik i direktor ove kompanije. Dakle, to je tehničko pitanje gdje bi rukovodilac projekta sa nekim tehničkim licima sa naše strane pregovarao. Naravno, to bi već trebalo da je poznato onog trenutka kad se potpisao ugovor za ovaj projekat, tako da tu nema nikakvih iznenađenja. Ukoliko naručilac projekta, što je u ovom slučaju Republika Srbija, želi nešto da promeni, zna se koja je to procedura i očekuje se da ako želite da se nešto brže završi ili više da se uradi, da će i više da košta. Dakle, ne možete očekivati od izvođača da nešto uradi brže ili više, a da vas to ne košta više. Tako da prvo, ovo dakle nije mesto za ovakav razgovor, ovo više izgleda kao jedan reality, nego kao jedna ozbiljna diskusija na temu nekog projekta. Ovo je kampanja, jasno. Ali evo imam drugo pitanje. Sad ste pomenuli rukovodioca projekta. Kog rukovodioca projekta? Mi sve što vidimo pri svakom projektu jeste ili priča predsjednik države ili priča neko od ministara. Mi još nismo vidjeli tog čoveka pa sa potpisom rukovodilac projekta da znamo ovaj za nešto odgovara ili nešto garantuje ili zadužen je za to. Nisam ga ni ja video, dakle, ali bih jako voleo da vidim, zato što sva ova pitanja koja predsjednik postavlja i što je logično da se on interesuje za to kako napreduju projekti, na ta pitanja treba da mu da odgovore lice koje se zove rukovodilac projekta ili vođa projekta koje je odgovorno za to. I to lice bi, po meni, negde trebalo i da bude predstavnik Republike Srbije, dakle, a ne
neko s kim nam treba prevodilac da razgovaramo. Dakle, mi imamo vrhunske stručnjake za to u zemlji. Naši studenti koji se školuju na našim fakultetima su svetski prvaci u tome. Zašto ne možemo da vidimo nekog rukovodioca projekta koji je iz Srbije, koji je naš inženjer, koji to vodi i daje predsedniku odgovore koji su inženjerski, tačni, precizni. A je li vi imate ideju zašto ne možemo da vidimo? Ima razne ideje. Dakle, prvo mislim da ta profesija kod nas dugi niz godina nije dovoljno prepoznata zato što je ovo sve izvor političkih poena jako često gde se požuruje da se nešto završi do izbora da, ili makar da se započne što više stvari ili da se ono, kako kaže, postavi kamen temeljac ili nešto. Dakle, manje se vodi računa o tom stručnom delu, više se vodi računa o političkom delu. Sad zvuči možda kao predrakon, dakle, stručni i politički deo, odnosno ekonomski. Tako je ovde, mislim da prevlađaju političke, a ne stručne odluke. Dobro, kako da se postigne transparentnost u praćenju projekata? Kad, evo, i početak im je vrlo, vrlo diskutabilan, ali kako to može da se postigne? Može li uopšte da se postigne? Dakle, za početak da poštujemo sve zakone i propise u ovoj oblasti i da svi projekti koji se realizuju budu odobreni i odlučeni u skladu sa zakonom. Ja moram evo da navedem jedan primer koji je za mene iznenađujući. Pre neki dan sam čuo zamenika gradonačelnika koji je rekao da je postigao dogovor u Moskvi sa Vajarom, da će se raditi park i tako dalje, da će u skladu s tim on dati valjda nalog da se menjaju urbanistički planovi i tako dalje. To je sve naopačke. Dakle, prvo treba da se proceni šta će na tom delu da bude, pa da se promene planovi, pa da se urade studije, pa da vidimo da nam to treba, pa da onda biramo ko će to da radi. Dakle, a ne sve u rikvrc. Ne sumnjam ja da će se tu papiri napraviti da to sve bude kao okej, ali to je zapravo sve, vidimo na tom slučaju, potpuno naopačke. Dakle, ajde za početak da počnemo to da radimo, a onda sve to što smo tako lepo uradili, jednostavno centralizovano da stavimo na neki sajt i da to građani mogu da vide. Ako imam još 30 sekundi, sve države, Evropska unija, Sjedinjene države, Rusija, Kina, svi imaju na nivou vlade jednu centralizovanu jedinicu, kancelariju, sekretarijat, koja vrši nadzor na svim projektima koji se planiraju, sprovode, završavaju, tako da imate jednu mesto, jednu tačku gde se vodi računa o svim projektima koji se realizuju u jednoj državi. Kod nas to nema. I zvuči kao da neće skoro ni biti. A zvuči sad iz ovog vašeg i mog razgovora kao da su ovi u kabinetu Ane Brnabić slutili šta vi razmišljate o nekim poslovima države, pa na vreme su sanirali probleme. Hvala vam lepo što ste bili gost Pregleda dana. Gost Pregleda dana bio je profesor FON-a Vladimir Obradović.